čak i stari Rimljani su poznavali lekovitost medveđeg ili divljeg luka ili sremuša. Sezoni sremuša smo sve bliži, a to je zapravo samonikla biljka koja je do pre neku godinu bila neopravdano zapostavljena. Sremuš je apsolutni dar prirode, hrana, lek i začina, a mnogi ga zovu i ubica otrova. Sezona sremuša počinje u proleće, a april i maj su meseci sremuša i to je naša centralna tema za našu stalnu rubriku Utorkom Tajna bilja. To znači da je u studiju Momčilo Antonijević, moj kolega, novinar i naredni travar. Momčilo, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Zima nam se odužila ove godine. Da li je stigao prvi sremuš? Taj Evo ga ovde, Corpus Delicti zeleni. Ovo su listovi sremuša koje sam jutro skupio na Palilulskoj pijaci. Ja moram da kažem da već jedno, dve, tri nedelje kupujem sremuš. Na beogradskim pijacama ga ima. I naravno, tu se uvek vraćamo na onu priču kad se koja biljka bere. To naravno sve zavisi od klime i od toga gde biljka raste. Babušnici i Ivanjici neće skoro sremuš. To smo videli, smo kadrove snega visokog skoro metar, ali u Beogradu ovde je toplije, imali smo relativno blagu zimu, tako da se sremuš pojavio. Košutnjak, oni koji trče po košutnjaku i voze bicikl tamo, mogu i da osete taj njegov snažni zamamni miris, tako da je sremuš uveliko među nama. I kad uberemo sremuš, šta možemo sve da iskoristimo i zašto? Ovako, na proleće, sad u ovim ranim prolećnim mesecima, koristi se list sremuša. List sremuša se bere i koristi dok biljka ne procveta. Kada biljka procveta, onda list gubi svoju lekovitost, a on ima i podzemni deo, baš kao i pravi beli luk, lukovicu, tako je, koja se sakuplja u avgustu. Sremuš treba iskoristiti u ovom periodu kada se on pojavi, on traje recimo negde mesec, mesec i po dana. Ja preporučujem svima, posebno u ovoj vanrednoj godini, da gotovo svaki dan koriste sremuš, jer sremuš ima svoju lekovitost samo dok je svež. On u sebi sadrži ta etarska ulja koja imaju ta sumporna jedinjenja, vrlo su slična kao ona koja sadrži pravi beli luk, to su alin, odnosno alicin, i ona se sušenjem, odnosno konzerviranjem sremuša na bilo koji način gube. Čak i kažu stručnjaci da onog trenutka kada uberemo sremuš, on gubi svoju lekovitost iz sata u sat. Dakle, trebalo bi da ga koristimo što svežijeg i što pre. Pošto sremuš ima te isparljive fitoncide, trebalo bi ga koristiti svežeg i najbolje da ga koristimo u nekim salatama. Salata od sremuša priprema se, najbolja je ona koja se priprema vrlo jednostavno, dakle samo pažljivo operemo list po list sremuša, malo ga usitnimo, malo po želji posolimo, dodamo malo jabukovog sirćeta, eventualno maslinovog ulja i to konzumiramo sveže. Ovo se posebno preporučuje za sve one koji žele da pročiste svoj organizam posle zimskih meseci i baš zato se sremuš i zove medveđi luk, jer postoji ta narodna legenda da medved kada se probudi svog zimskog sna, odnosno hibernacije, prvo za čim posegne, prvo što pojede je sremuš, ne neko meso, tako da trebali bismo da učimo od medveda. I to je jako zanimljiva priča o tome kako životinje znaju da prepoznaju lekovitost biljaka. Jedno možemo da pričamo o tome, pošto životinje imaju urođeni instinkt šta im u određenom periodu godine ili u određenom periodu njihovog života treba. Tako da medveđi luk treba da koristimo i mi, ne samo medvedi. I on se posebno preporučuje protiv svih infekcija gornjeg respiratornog trakta. On utiče i na gram pozitivne i na gram negativne bakterije, utiče i na virus. Pored toga što je snažan antiseptik, on je jako koristan zato što stimuliše naš imunni sistem. Dakle, on je dvostruko dobar za sve vrste infekcija disajnih organa. On stimuliše naš imunni sistem tako što deluje na te makrofage i na te limfocite. To su ćelije našeg imunog sistema koje su prva linija naše odbrane i zbog toga sremuš svaki dan. To je moj najtopliji savet. To su listovi. A što se tiče korena, koji si rekao kad u avgustu? Lukovica u avgustu na isti način se upotrebljava. Biljka ima isti sastav i u lukovicama i u listu. Pored toga što nas jako dobro štiti od virusnih i bakterijskih infekcija respiratornog trakta, on deluje jako dobro na regulisanje infekcije u našim crevima, organima za varenje, ali posebno se preporučuje ljudima koji imaju problem sa srcem i kardiovaskularnim sistemom, jer deluje vrlo blagotvorno na srce. Koliko poslušate
ovaj moj savjet, pa mjesec dana uzimate sremuš, vi ćete normalizovati vaš krvni pritisak, očistit ćete vaše krvne sudove i oni će biti, samim tim će biti bolja cirkulacija. To se posebno preporučuje ljudima koji su predisponirani na moždani ili srčani udar ili koji su preživjeli srčani ili moždani udar, tako da za njih je sremuš vrlo, vrlo važna biljka, a da bi mogli da koriste sremuš tokom cele godine, a ne samo sada u sezoni kada je svež, za njih se posebno preporučuje da naprave kapi, odnosno tinkturu od sremuša, i ja sam u ovom kratkom prilogu koje sam snimio pokazao kako se prave te kapi, tako da svi oni koji imaju problem sa srcem i krvnim sudovima treba da obrate posebnu pažnju. Gledamo. Danas ću da vam pokažem kako se prave kapi od sremuša za čišćenje krvnih sudova, za jačanje srca i celokupnog kardiovaskularnog sistema organa. Obavezno iskoristite mart i april, mesece kada se sremuš nalazi u prirodi, ali i na pijačnim tezgama, danas ga ima svuda, i napravite ove. Sremuš deluje lekovito samo kada je svež. Ukoliko se on suši ili zamrzava, drastično se gubi njegova lekovitost. Čak i svakog sata od trenutka kada ga uberete, njegova lekovitost pada. Tako da, kada uberete sremuš, odmah ga iskoristite za pravljanje ovih kapi. One se prave vrlo jednostavno. Dakle, trebaju vam dve veze sremuša. Primetit ćete da ga ja ne seckam, zato što na taj način čuvamo alin, jedinjenje koje je mnogo stabilnije u odnosu na licin, koji nastaje kada se secka i kada se sremuš secka i kada se izlaže kiselniku. Dakle, ove ćemo listove sremuša staviti u jednu teglu. Treba vam 100 grama listova, 250 grama 70% alkohola. To sve sipate u jednu teglu, zatvorite, promućkate i ostavite da stoji na tamnom i hladnom mestu 12 dana. Potrebno je češće da mućkate ove kapi. Posle 12 dana ih procedite, one izgledaju ovako. Dakle, ovo su proceđene kapi od sremuša. One se upotrebljavaju na sledeći način. 15 kapi se sipa u jednu šolju čaja od lanenog semena. Čaj od lanenog semena dobija se tako što se jedna kafena kašičica lanenog semena, celog, prelije šoljom ključale vode, to se promeša, poklopi, ostavi da stoji pola sata, procedi i u to se dodaju kapi od sremuša. Pije se 3 puta na dan po 15 kapi i na taj način ćete vrlo pomoći svojim krvnim sudovima. Ono jedino što želim da naglasim je da ove kapi treba pažljivo da upotrebljavaju ljudi koji imaju čin na želucu i 12-palačnom crevu, ali one su vrlo korisne ne samo za ljude koji imaju problem sa zakrčenjem krvnih sudova, već i za sve one koji žele da ojačaju svoj organizam i da pojačaju odbrambene sposobnosti svog tela. Dakle, videli smo kako se pripremaju kapi od sremuša, a kako se priprema ulje i zašto se koristi? Ulje od sremuša je zapravo kulinarska upotreba sremuša. Potrebno je da ga samo usitnite, prelijete maslinovim uljem, onda to dobro izmutite i dobijete jedno ulje zelene boje, koje je jako dobro za korišćenje u kuhinji. Sremuš je inače, naravno, jestiva biljka i vrlo ukusna biljka. Ja obožavam da kuvam sa sremušem. I nedavno sam na mom YouTube kanalu Snaga bilja okačio recept za pesto od sremuša, koji je fantastičan. Priprema se vrlo jednostavno, treba vam samo sremuš, malo maslinovog ulja, malo limunovog soka. Ja tu dodajem, ne dodajem one skupe pinjole, nego dodam recimo sirovi suncokret ili još bolje naše orahe. To sve izmeljete i dobijete jedan posni veganski namaz. Ukoliko ne postite ili niste vegan, možete dodati parmezan u to. Dobijete jedan fantastičan pesto koji je odličan dodatak pastama, rižotu. Ja ga mažem na hleb, vrlo je ukusan i tako. Ja sam pravio i proje sa sremušem koje imaju fantastičan ukus. Mesio sam hleb od sremuša. Upoznao sam nedavno dvoje veoma talentovanih mladih kuvara koji prave pastu i raviole punjene sremušom i feta sirom. Tako da obavezno eksperimentišite sa sremuš, ima fantastičan ukus, mnogo manje muči nego beli luk, lakše padne na želudac. I bez obzira na to što je lakše se vari od belog luka, ljudi koji imaju čin na želucu i 12-palačnom crevu trebalo bi pažljivije da upotrebljavaju ovu biljku. I ono što je jako važno da napomenemo i da možda završimo na taj način priču o sremušu, kada ga berete u prirodi, jako je važno da ga ne pomešate sa nekim drugim biljkama.
Posebno bi nezgodno bilo ako ga pomešate sa đurđevkom, zato što đurđevak sadrži te kardiotonične heterozide koji deluju, jačaju naše srce, ali vrlo lako mogu da postanu otrov. Đurđevak nije biljka koju želite da upotrebljavate u kući i u kućnom lečenju, tako da treba biti obazriv. Postoji jedan vrlo jednostavan način kako možete da razlikujete đurđevak od sremuša, jer kada prekinete ovaj list, on snažno miriše na beli luk. Dakle, vrlo je jednostavno, berite list po list i kada ga pomirišete, ne možete da pogrešite. Đurđevak nema nikakav miris, kad procveta, on ima taj divni prolećni miris đurđevka. Sam listi ne, da. Ali na taj način je vrlo jednostavno da sremuš prepoznate u prirodi. I samo za kraj, s obzirom na to da je sremuš divlja biljka, može li se gajiti i u kućnim uslovima? Pa sad baš u kućnim uslovima nisam siguran, mada ja gajem u kućnim uslovima džumbir i kurkumu i bananu, verovatno da može, ali pretpostavljam da bi kada biste posadili lukovice sremuša, da bi on nikao. Ono što je jako važno, da on ne bude izložen direktnoj sunčevoj svetlosti, to je šumska biljka koja raste u šumama, dakle zahteva to bogato humusno zemljište, jako puno vode i ne voli direktnu svetlost. Tako da ukoliko imate u svom dvorištu takve uslove, možete to da simulirate, probajte se sremušem. Dakle, nikako u saksiji, samo u bašti. Da. Nije, ajde, nikako, ali neće to baš ići lako. Hvala ti, Momo.